Ako želiš da ideš u pomorske bitke, da pucaš iz velikih istorijskih brodova po prelepim mapama, i to imaš izbor od preko 200 brodova na raspolaganju, u tom slučaju moraš da probaš World of Warships. Možeš da igraš sam, a možeš da igraš i sa prijateljima u timovima. Registruj se preko linka od dole i dobijaš specijalni početni paket u vrednosti od 25 evra, u koji je uključeno 200 dubluna, 2 moćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Tako da, šta čekaš, brzo se registruj i vidimo se preko nišana. Ćao svima, evo danas ćemo malo da napravimo reakciju. Dakle, reagujem na sobstveni klip iz 2014. godine. Znači, tada sam uzeo novi računar i napravio sam klip ono gde sam pokazao jeli šta sam uzeo. Znači, nije sastavljanje računara, nego samo šta sam uzeo. E sad, ovo je bilo davno, ja sam zaboravio. U suštini, ja se odavde sećam samo koji sam procesor imao, i sećam se rama kako je izgledao. Znači, ne sećam se ni koliko ga je bilo, ni ništa o tom ramu. Tako da, eto, bit će i meni zanimljivo malo da se prisetim kakav sam računar, eto, imao 2014. godine. Također, sećam se da je ovo prvi put da sam ja zapravo kupio ono neki, jeli da kažemo, namunjani računar za svoje vreme. Mislim, nije on bio namunjan, nego, ono, ajde da kažemo, da je bolji od proseka. Znači, on je i dalje za to vreme bio ono neki, ako se dobro sećam, ono, neka srednja klasa. Znači, ništa ono preterano posebno. Ali eto, sećam se da sam ja bio jako uzbuđen i sećam se da sam ga kupio zapravo od novca koji sam zaradio od YouTube-a. Tako da, eto, to mi je bilo onako, sećam se ono, zato što ja sam do tada uglavnom imao ono onako malo starije računare, ne starije, nego slabije računare. I jeli, sada sam jeli zaradio od YouTube-a i kupio sebi računar, meni je to bilo, znači ono, bukvalno svet, jeli. Tako da, ajde da vidimo šta sam ja tada uzeo i eto, otprilike da poredim sa današnjim računarom, znači da vidim eto koliko sam se poboljšao, s tim što je ovaj moj računar trenutno već onako malo, mislim, nije zastareo, nije dalje odličan, ali ono, postoje mnogo bolje stvari, ali nebitno, ajde idemo da vidimo šta sam ja to uzeo. Čuveni stari intro. Nećemo gledati sve, znači ispreskakaću, jeli, do komponenti čisto. Ajde vidimo šta sam uzeo od procesora, mada sećam se šta sam uzeo. Idemo od procesora. Evo ga. Procesor je, možda neko zna iz onog klipa, konfiguracija do 400 evra. I iz klipa najbolji procesor za gaming, tačno se sećam tog klipa. Dakle, FX6300 Black Edition. Znači, ja se sećam koliko sam bio oduševljen ovim procesorom. Znači, FX6300, znači, ja sam obožavao ovaj procesor, bukvalno. Jako sam ga dugo i koristio i u suštini, evo i do dana današnjeg mi je ostao onako u lepom sećanju. I recimo, sećam se Red Dead Redemption 2 da je zapravo naveo ovaj procesor kao minimum requirement. Što znači da tehnički vi sa ovim procesorom i dalje možete da igrate Red Dead Redemption 2. Ono, šta dalje da pričamo, ali ajde da uporedimo, jeli, koliko je moj trenutni procesor bolji od ovog sada. Evo, čekamo, znači, ispadne, šta, samo 44%, ja sam očekivao nešto, ono, 500%. Mislim, ovi sajtovi za benchmark nisu toliko baš, precizni. Kažu kao da je effective speed, jeli, 44% bolje, što mi nekako ne zvuči tačno, iskreno. Ali, ajde, nema veze. U svakom slučaju, jeli, svi znamo da je ovaj procesor mnogo bolji od ovoga, tako da, nema veze. Evo ga, unboxing, inače, sećam se da su tada cooleri AMD-ovi bili baš loši. Znači, sada su vrh, ali tada, znači, sa ovom FX serijom su baš bili loši i sećam se da sam ja imao problem onaj, sa hlađenjem, zato je bilo ono čuveno u onoj pesmi Ja sršte nija, ono, cijeli ti ne znaš ni kompjuter ohladiti. To je, eto, bilo zbog ovog ovdje hlađenja. Mislim, ono, čak i po izgledu vidite da je loš, realno. E, dobro, idemo dalje. Onda idemo na grafičku, koju također GTX 750, ja sam totalno zaboravio koju sam grafičku bio uzao, znači evo sad da me neko pitao da li se ikad imao GTX 750, rekao bi ne. Znači, ja sam totalno zaboravio na ovu grafičku. Zapravo se sećam i zašto.
Zato što mislim da sam ovu grafičku jako slabo koristio, zato što, da kažemo, u ovom nekom periodu sam prvi put, onda da kažemo, počeo da dobijam sponzore, tako da sam od AMD-a dobio grafičku karticu, ja mislim, relativno brzo posle ovog klipa, tako da sam možda ovu grafičku koristio nešto, ono, samo mesec, dva meseca, tako nešto, zbog toga sam je i zaboravio. Znači, GTX 750, ajde da je uporedimo sa trenutnom. Znači, moja trenutna grafička je 740% bolja od GTX 750. Mada ova grafička i dalje nije loša, znači, vi i dalje s njom možete ono da se igrate, ne sad naravno, je li najnovija, najzahtevnija igrica, ali ono tipa, ne znam, LOL, Minecraft, verovatno čak i GTA 5, tako da ono, zapravo i dalje može da se koristi, je li? Ajde vidimo kako izgleda. Poznajete iz, iz klipa... Wow, 4K u 60 Hz, to je tada bila ono, big deal. Evo je. Koliki ventilator ima, bok te mazo. Znači, izgleda lepo. Od konektora imamo, inače se uzima dva slota, znači imamo... DVI konektori, brate. Dva DVI-a, ali samo jedan je analogni. Znači, kako to vidite... Da, to je tada i dalje bilo stvar, ono, zato što se i dalje dosta monitora bilo VGA, pa si morao da imaš onaj adapter za DVI. Znači, eto kako je nama bilo teško. Sad, HDMI, DisplayPort, samo bacneš i vozi. Okej, idemo dalje, znači na RAM. Da, onda, RAM memorija. Sećam se kako izgleda, ne sećam se ništa drugo. Ja. Imamo... Aha, evo ga. Sorry, ajde da pustimo ovog cileta da kaže. Patriot Viper Black Mamba, ja mislim da se zove. Znači, to je kit od 2x4 GB, 1600 MHz, ima dobro hlađenje, sad ćemo da izvedimo. I kao što vidite, ovo što piše 100% hand-tested, to znači da je zapravo svaka od ovih memorija testirana zaista, da se vidi da li sve radi kako treba. I... Ah, da to rade i danas. Ajde da promotamo, da vidimo kako izgleda. Znači, imao sam 2x4, znači 8 GB RAM-a. Pazite, vi, to je tada bilo ono, fino. Mislim, pazite, vi današnje laptopovi i dalje imaju po 8 GB RAM-a. A ja sam tada imao 8 GB, znači to je verovatno kao sad neki ekvivalent 16 ili ne znam, da li možda i više. Ne mogu se setim sad, ne mogu se vratim u to vreme, ali da se setim kako je tada bilo. Ali eto, u svakom slučaju, tada sam imao 8 GB i sećam se da sam bio u fazonu, wow, kako imam puno RAM-a. A sad imam 64 GB u svom računaru. Tako da, eto, zanimljivo. Znači, 1600 MHz, DDR3. To je u suštini za to vreme bilo, ono, vrh, tako da... Eto, zanimljivo. Dakle, evo je kako izgleda. Lepo izgleda. Dobro. Tačno se sećam, zato što do tada sam uglavnom koristio one RAM-ove obično, samo kao čip ubaciš, a ovaj prvi put je li da izgledalo lepo i zato sam bio baš oduševljen. I sećam se da sam pravio neke fotke sa tom konfiguracijom i da sam dosta slikao RAM, da sam bio oduševljen. Ah, jednostavnija vremena. Okej, za kraj nam je ostala matična, znači matične se apsolutno ne sećam. Za kraj, matična ploča, za koju ne znam da li će stane, staće, dobre. Zapravo se sećam, Gigabyte 970A DS3P, mislim da sam ovo zapravo koristio dosta dugo, ali nisam siguran. Kako su tada pakovanje izgledalo nekako totalno drugačije, ono, tipa vi sada ovo da pogledate instant stone u fazonu, jo, kako ružno izgleda. Ono, sada se sve ono gleda da bude što minimalnije, a ovdje ono, pazite vi koliko detalja, sve kao, sija se ovo, ono, tako da je to zanimljivo. Znači, šta ima zanimljivo ovdje što smo mogli da pričamo? Mislim, matične generalno nisu zanimljive, tako da... Ono... Evo, ima dual UF i BIOS, eto. Da, bila je crna. E, seća se da je to bila velika stvar. Zato što sam do tada, uglavnom su do tada matične bile ona plava boja. I ovo mi je prvi put da sam imao crnu, pa sam bio fazonu, oh, i to još je imao ove hladnjake ovde, kao, i znam, sam bio oduševljen. Imala je, znači, evo vidim i USB 3.0, znači, ono, to je za to vreme sve bilo, ono, nova tehnologija, mislim, bar za mene. Znači, eto, kakav sam ja računar imao tada, u suštini, eto, od 2014. do sada, znači, mi sada da kupimo neki računar tako u toj nekoj srednjoj klasi, znači, taj računar bi trčao krugove oko ovog, koliko bi bio jači.
Tako da, eto koliko je tehnologija napredovala za relativno kratko vreme. Znači, kažem, današnji srednji računar bi trčao bukvalno krugove oko ovog. Znači, ne bi bilo ni takmičenje koji je jači i da li ovi može da parira ovome. Ali eto, u svakom slučaju, to su bila jednostavnija vremena i sećam se kako sam bio presrećan što sam uopšte kupio računar, a dodatno sam bio srećan zato što sam kupio računar od para koje sam zaradio od YouTube-a. Znači, znam da sam ono tad bio ono na vrhu sveta, koliko sam bio srećan. Tako da, eto, ako hoćete i vi da budete srećni, možete da skinete World of Warships dole iz linka. Ajde vidimo da li da imate danas ovakav računar, da li biste mogli s njim da igrate World of Warships. Ajde vidimo. Znači, minimum je 64-bitni procesor i operativni sistem, 6300 jeste. Intel Core 2 Duo, sigurno je FX 6300 jači od njega. 4 GB RAM, ja sam imao 8. GeForce GT 440, ajde da ih poredimo. Ali sigurno je ova bolja. Da, ova je mnogo bolja. Tako da, eto, znači zapravo da imate danas ovaj računar, mogli biste da igrate World of Warships. Tako da, eto, u svakom slučaju, to je to.